Viđeo da ne, Evo. nema je moment, Ovo je... ono, vola pa ono, pa... A šta je Srbo radio? Pa dobro, jebi ga, to je već tuđe ti sve. Oje, bote, kolač i manjha je beni, sam li ja... Ja, kad nisam, mamić ubio u hali. Pa, i ti si bio ustač u kolu, bolu. Samo da je bio ustačke, nikad on ne bi više sio. Ja da probam pištolj, kroz daske, dum, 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 kad je njega stala dreka. Staj majku ti, Božju, nema ta nigde. Ovdje u hol nisam znao. Kramka, kramka, tako sam svog dajđu pripu. Mi vidim došu u WC, ona daska, znaš, ono, pokovan, ona, odmetra, ona, kao šin. Mi kocam, on skinuo se WC, ono, a mi kocam, a ti on izleti. Ja sam Boga svoj. Mi smo i puškom kod ti. Kad ga stane dreka, ovo je jebote. Kad se uliči. Ne smo rijeti, živo isti ljudica, bil moj taj djecaj. Dobro je da se na vreme javio. Kad ga stala dreka, imao tvrdu stolicu. Mi zabreta da se... Da ima mjeseći, ne? A ja... Za koju temu? U koju god on hoće. Moraš temu ispričati sad, je li vola? Oj, oj, sad si me našao, jes. Kad se vratimo sa terena, ićemo na teren. Iće na teren, kako smislim. Ićemo na teren, iće ovaj malo kadin sa mnom, ićeš i ti pa da obajem ovako, da vidimo jebaj ga. Nemaš ti pravo više. Kaj ja mališi, mališa jebot, evo, ne igra ovako, evo ako put je. E viš onaj bur, kaj vidiš. Evo ovdje će te gađe, da i ja učim gađe. Fikro! Jesi ti mentor mališi? Ja. Dobro ga nauči. On je sad uzao te, on prođao lovački. Ja, prakljeći. Ovaj puć je stvarno posrio na ga bur, a ovako je. Ne, on ga je naučio, ja sam samo potpio. Kad puć je mališ, on ispod puta. I obori gran. On nije gdoli. Obori gađe. Kontović je pravo. Nije on s kontom ti trebao. Vidiš on već je krme kako, jednog kuga ga pogodila krme, pitaj ga. Ne vidiš. Vidiš kako je gađa. Ej, po dole u luki. A ej, vidiš kod, 200 kila u krmku. A jebu. A jebu. Samo nije mogla ubi, nije ga mogla ubi, jebi ga devetka, ona. Duga. Devetovci nisu bolji. Duga. Duga devet. A ja se, ja garabinom ne mogu pogoditi, ali on je pogodio, ali ne mora ubiti. Ja ne bi tebe. A ne, on govori u stoji. Ti si dobar momak. Ja njemu davo pušku. Mentor mu bio. Samo da je pripiše i da ovaj... Traži to odobrenje. Ne mogu je ni ja razdužiti bez toga. Bilo je ovako od gore. Ovako bilo, pa bilo je da 40-50 metara. Koliko ne mre novi doći. Puca smo, vidio smo ovako, ovako je. Značemo, idemo da je, aj bar da imamo kožu. Čekaj, kobla krepala tri puta. Na tri puta. Pod komplet oprema. A komplet oprema pripada i čovjek na nju. Ona je pala od umora, od glava. Ima ovdje metar i pol. Je bi ona pala, jel? Ja. I ovaj... Ajde da imamo nešto od nje, od uspomena, jebi ga. Saderemo je kožu, joj skinemo fino, sve. Kaže, ne mreći došli kući, kožu ostaviti, pa sutra ćemo je razgrniti. Kada ovaj... Unika dobe noći, jebute, hrže. Hrže konji bog, ustaj bog. Ovo je bilo veće nego ovo. Kro bude... A došla po mesa, vidi se. Daj plan tu, daj dedo buh te jeb kožu, vraćaj. Ušijemo je sve. 10 godina je ona nas služila. Posle toga. Bila je, radila, nosila sve. Posle, nanišla je poplava, voda je od njih. A da nije toga, možda bi sad bio. Ja to nije bilo dano, 500 godina. Pa eto, ti, jaj, svidok, živi, svidok. Evo on te prati, stop. 100%, ej, jaj, on. Ja sad njemu manter, bio sam ovaj. On potpisao.
Ja bi ga tako umoralo biti. Ja, tako ide. Jel ti pošten predstavnik lovačke sekcije? Ide bu. To pošta, evo, pošten je. I to je. On ne daš, ja bravo ovako reći da budu ovako ukus. Ima ti još priča koji će doživi. Mi doživi ti u lovu samo. Ima i ljudi koji neće da pričaju kao neće mi vjerovati. Neću vjerovati, bula, ti si živa bića, bula. Nije to dobro ni pričat, ja nam ne bio nek ustane, jer deda s ono svita. Prganit će me. Buje ganje po sudu. Mi nema. Mu neće prošli.